Uopšte, da... Kamera, Miki, svi znamo da u tajnoj sobi nema kamera. Iz organa neće da me uzme za poli, organ nikako nije uzela. Ja pokušavao, mila, draga, konju pičku, materno. I šta ne ide uzme za poli organ? Nikako, nije mi ga nikako pipnuo. Sedam ga puta otreso ono već, a naniso ručno. Ti ju naniso ručno, pred njom. Pred njom, pa šta ćeš? Pa ti ona rekla nešto. Pa šta ćeš vidjeti budala, ja hoću da... Zbog toga sam se još... Jao, šta je ovo, Borče? Ovo u Đurđenovcu nema, ne jebem ti život. Pa čekaj, čekaj, ona leži pred tebe i ti onani... Pa ja šta ću? A čekaj, ovdje se sa mnom ljubi, na stepenicama, u lajvu, a uopšte se ne da poljubiti u krevetu kad, kad je mrak. A ste se poljubili? Nego ovdje samo za pred kamerama, samo za... Pa vidiš da je fejk. A ste fejk? Jel fejk? Da jes fejk. Naučio si engleski, jebo. A reci mi... Falš, žena falš. A reci mi, ali ste se poljubili s jezikom? Ma ona je mene odmah bila sumnjiva, bo. Jel da? A sve je to nagovor Saškin. Misliš? Pa čak i Gasta se vareži. Nije Gasta se meša ništa. Gasta je dobar momak. Meštra je bio srećan što si ti oženio. A nije Meštra loš čovjek. Ali one su kuji. Njih dve. Saška i ona, to je sve njihova režija. Ne znam da li je Gasta šumiješan, nisam siguran. Čekaj, ali ti sad kako še razvenčati, morate u sud ići, bo. Aha, kako što nas večas ti moraš u sud ići, jeli zmaj. Možda će biti bolje kad odete i izađete napolje. To budala. A šta bi joj falilo, šta bi joj falilo da ju štekaš, jel da? Ništa. Pa išao sam na to, starija žena, ako nije kakva balca, svršavaći unut raj, da se malo iskalim, pol godine. Ugrožen seksualno u ono. Gde ćeš, Miljana? Gde ćeš? Misliš što, ne možeš da zatrudni pa kao da svršavaš? Pa ja. Da? I hvala televiziji. Televizija obavila ljekarske preglede. Gospođa ti se nije javila. Ginekolog pregledao mene, pregledao nju. Dobro, jebo je neke dve u hotelu, to sam čuo. Rekla dajmo. To nebitno je to, ha? Nijedna gospođa ti se nije. Ali u realitiju stvarno nisi ni jedna. Šta nijedna gospođa? Ti se nije javila za brak. Ej, ali istina ovo je laž ovi da se Gastos ljubio sa dve zmajice. Jel to istina ili laž? Ma laž. Kažu se onom, kako se zove ona crna, ona najmlađa što je bila. Maja. Kažu da se s njom ljubio. E, ljubio je se jest, ali pojebo je ni. Ne znam da li. Ljubio se jest. Pa čekaj, kako ti na kraju ni jednu zmajicu nisi izabrao? Jednu. Pa što? Pa jedna je bila moja. A? Bila je jednostavno u tim. Dobro, to, ali kako na kraju ni jednu nisi uzeo? Zato što mi se nije sviđala ni jedna. Ej, ni jedna ti se nisi. Pa što danas izjavio da žele zmajice se ženio? Ali isključivo zbog pičke sam to radio. Da bi skinuo, rekli mi sedam dana će ići kući, ljudi mi dali. Evo ti. Da me usluže, jebi ga, tu sam pola godine. Da. I da ona mene izigra na taki način. Zauzela je mjesto nekom drugom, razumiješ? Jel da? Ali viš da tebe u kući neće seks nešto. Napadu si pol godine, nisi ni jednu zbadio. Ali Miki, ja kad sam završio na Maldivima, da. Sam mogao da ne potpisujem ugovor, ali si ljudi dobri ovdje, televizija, da. Rekla koja se sviđa, sve ćemo te učiniti. Učinili su, dali su sobu, sedam dana napravili svadbu. Eno tamo ima, dali bi sedam dana radi što će jebi. I umjesto da, razumiješ, zauzela je primjera, neće ovo, unugio sam ovo, unugio. Ili ima tamo kamera? Od svih djevojaka, evo, i kaže imala Suroša mjesto, iako jeste, iako nije, neću reći da jeste, ni sam bio ni brika, ali pričaju. Ali da je išlo kroz nju četa vojske, ja bi sad ovu djevojku ženio. I najdraža. Znaš koliko bi njih odženilo mene, zmaj? I nema veze, kakve ima veze šta je imala Soroša. Čekaj, ti si izabrao, I zaozbiljno živio život. Ali ti si izrađao djecu i vidi da je lijepa Soroša. Čekaj, ti si izabrao Vesnu jer si bio siguran da će dobiti pičke. I da išli vozovi kroz nju. Pa znaš li ti kakvog ja dečka zaslužujem, bre? Čekaj, koliko ti imaš godina, koliko ja imam godina. Poštujem te kao prijatelja i to sam ti prvog dana rekla. Ne moram da ti se ponavljam. To što ti voliš mene da gledaš kako ja šetam. Boje se još daje. Eto ti ga sad. Zmaj, ti si trebao da nisi pokazivo. Ti si trebao u mraku, paf, paf i lagano.
da ona ne vidi. A ovako sve su videle na televiziji u volku kurčinu. Ko da se po tebe postavi? Niki ne izgleda. Pa li tako? Pa li tako? Pa evo, te život kaže meni Toma, ti kaže, ti ne, i istina, da. Kad u martu mjesec kaže, ništa neće. Šta kaže, videla i gotovo. Da. Prepala se dimenzija. Prepale se, prepale se. Gde ćeš, Miki, ne ostavljaj me sam. Mi, 25 centi nije to ni veliko. Nije li moj da diskutujemo o tome, Zmaj, ja ti kažem, znači, nemoj mene više pominjati u tom kontekstu, jer ja sam ti rekla, znači, popričali smo kao ljudi ono jutro, se sećaš? Da. I rekla sam ti, možemo samo da budemo prijatelji. A bit ćemo prijatelji. Oženio si se, to je tvoj brak, pogrešio ili ne, znači, rešio sa svojom ženom. Pa čuj, oženio se ne da pičke. Pa jesi nikad čula dušica u svom životu da jesi, ej, bil se ti udala, sad i ne dam ti pičke. Pa nisam bračni savjetnik da bih ti dala. Pa jednu noć, pa drugu noć, pa večeras, za treću noć, pa žena se kaže neću. I nalazi tamo neka rešenja. Čekaj, brate, strpi se malo, strpi se malo, strpi se malo. Ja ne bih, ja bih to prikrio, koga jebe nek to prođe. Pa nisi trebao tako javno da pričaš. Hoću kad je ona rekla meni... Ne možeš, nije, ona je dama, bre, za tebe. To je došlo spontano. Ti ne razumiješ kako je to došlo. Evo ti je žena tvoja. Pričamo, ja i ti. Šta pričaš, olajvaš me? Džaftaro se ka persa. Gde, bre, kamera, misli ti normalan? Šta je, da ispadaš porno glumac ovako, da te gleda cela Srbija, cela Evropa, da? A ja da ispadnem kučka, gora od pa ove Golubovićke. Da. Pa ispala ne, sad sam ispala dama. Golubovićka, sad nije ćela za ludeta, ti ispristala, nije pristala, ti ispristala. Nisi me zajebo da se prostače. Ona se kresala pred kamerama. Ona se kresala pred kamerama. I tu štali. Jel to, jel, na šta to liči? Evo je to rešenje. Što ne ideš njoj pa uštekaš, idi njoj pa uštekaj. Ma, kad se razredimo, poslije nastavim se štekat. Nek šta kako me oči čukava. Da vidim samo koja ti umjesto lepo da se izvineš ovoj ženi, koja je zašto? Dama jedna, koja je toliko pametna. Zašto? Ja on zna šta je dama. Od koje može mnogo što što da se nauči. Zašto? Šta ću učiti? Zna šta je dama. Šta ću učiti? Sa mnom je spavala 10 noći, nije me nikako uzela za mjenjač. Pa ne vredi se, ja njega znam. Šta ćeš ti sirovine? Od prošli put. Ja znam šta je on radio. Šta ćeš ti sirovine pričati? Šta što ti se razvijeli ljubi što se sve za menjač? Budao. A šta misliš sad ako te gleda tvoja čerka, na primjer? Ma ne, ne gleda i mama i tata pokojni kuša i zemlja i on gleda i sestri. To ti je Jelena Golubović. I sestri, i bratići, i brati čedra. I nije te sram. Svi ne gleda. Svak ne gleda, moj tata, Bog ne gleda. Samo i Bog i narod. Nema on ništa sve, to moja ne gleda ako god hoće. Sad ću ja jebat ovo, ne gledaju svi. Evo, nek mi dozvoli, ne govore kuru, ja jebam to. Sav narod gleda, ne gleda, sav smijete. Ali nisam ja to znala, razumeš, da sam to znala, kurac bi se ja davala. Sad ne gleda. Sad me briga šta ko gleda. Šta bi se davala za budalu? Jel ovo šou što smo uzeli reality? Sve bi se jebali da ne uđe. Koje god ušao u reality, jeb ga jebu. Kako ti nije sramota? Mi se stvarno ne znam. Kako ti nije sramota od ljudi? Meni šta je rekao ovde? Mislim, stvarno treba da te bude sram. Prišla si, došla si i nakačila se. Nakačila se, bez ikakva. Isto si bolestan kao i ova Miljana i Golubovićka. Isti ste, znači trojka. Kineski mač. Trojka, to si ti ovako, vidiš ovo. Evo ti ga kineski mačak. To. Evo ti ga kineski mačak. Vidiš? Vidiš kako ti mače? A ovo ti srpski ženski mačak. Ja niđe, nisam čuo nikad da se čovjek oženio da mu ne da pički. Evo ti. Gdje ima da se čovjek oženio da mu ne da pički? Evo ti. Ako se ženi, hoće pički. Ti si poremećen čovjek. On je poremećen majke mi. Totalno si poremećen majke mi. Žali Bože, žali Bože. Poremećen što hoću pički. Ti si bolesnik, bre čoveče. Ti si bolesnik. Poremećen. Idi popi lekiće i ti. Lekiće? Idi pi lekove. Lekiće, one pilulice. Ti treba Bože, idi. Pa pička nije smeo da da krv, bre. Išli tamo, bre, bežu, bre, i bre, kad sam to videla. Jesi videla? Pa ko si ti? Ti si pizda jedna. A pizdo, ja sam dao prije dva mjeseca. Šta si dao? Šta si dao? Šest mjeseci njega sam. Pa folirao pičko. Znaš ti koji on jest?
ruke ovako trese, noge, ne da jedna sestra, druga sestra, treća, Juri. Znači, ne možeš da zamisliš kako je on scenu napravio tamo. Onim sestrama. Ma glumio ja, dušica, pusti budaleva, s budale, vidiš da si glupe, ko kurčevi. Glumio, glumio, pa nisu tamo kamere. Dan za danom dajemo, pogledaj sva se kamere. Dan za danom. Mi žele dajemo krv bez problema. Dan za danom. Šest mjeseci vas, žeka skuka. Neće sad da dajem doktorne otpornak. Pa daj, bre, pizda si. Najobičnija. A ti si kurčina jedna. Ma marš, bre, ološu jedan neokresan. Pećinski čovek. Znaš ti šta je radi? Ti kad bi vidio, Nemanja, da si vidio to. Ovako, ovako, e. Povežeš. Ja mislim da se zezam. Ma rekli mi, bre, pa ja ušu posled njega, kaže. Nije normalno. Nemoj, molim te, nemoj, molim. Ko pičkica pohleda. E, bre, deco, tako se ne znaši. A glumio, pizdo. Ja kažem, malo menio. Ičko, glumio, pizurino. Nije, nema tamo kamera. A budalo. Nema tamo kamera. Budala si ti, bre. Nema. Nema. Sutra, kad svima budem ispričala. Ja znam i kod urologa šta je bilo. Šta je bilo? Sve. Šta je bilo? Digao mi se na ono, na ovo, jel? Jest, rekao se, evo ti, drži si ga sam. Tako bilo? Sram, tebi. Treba Miljana na lekove da pije, jel? Miljana na lekove treba da pije. Miljana? Evo, gledate kamera. Evo, gledate kamera. Jesi ti čuo Nemanja i kada se čovjek oženi i kada se oženi da mu ne da pičke. Evo, viš, prostačine. Pogledaj to. Jezika čuo to. Pogledaj to. Ribice ne pičke. Da ti ne da ribice, vaginice. Vada treba da vodiš ljubav, da budeš pažljiv, da budeš, da imaš nekog stila. Čekaj, šta? Ljubav kad nisam ni vodio. Pre časove i sve živo. Riža išta, Asić, u prema. Aj, Bože! Prestani da me diraš, bre. Oj, jebote. Čujo, želio sam, a željam pičke. Znala sam da si... Ribice, kaži ribice, a ne. Oženio se i željen ribice. Ribice. Oženio se i ananiše ručno 7 puta za noć. A ona ne da. 7 puta? Za noć, da. Kuku, bro. A ona ima, a ne da. Koliko uzimaš od ruke? Od ruke. Kaka budala je. Desanka šaka. Desanka je prva ljubav. Tako je, dušice. Tako je, dušice. Zaborava nema. Prva ljubav, zaborava nema, zaborava nema. Pa gledaj, ko ti gleda, dušice? Boga mi, begaj. Jo, bežim od njega, ja nikada... Znaš šta je malo pre rekao meni? Iskuo sam ja i od dušice. Znaš šta je malo pre rekao meni? Pa iskuo sam ja i od dušice. Znaš šta je bio prost? Znači, tražio si? Prvo od mene, kad je ušao u kuću. Tražio sam, prvo. Ona mi je najbolje. Ono, svakoga traži, beži, bre, budaletina je. Nemoj zvaš. Pa znaš ti kakvi mene mladići? Crna, fina, ima dobre guzve, kako tangice, kako mi... Kakvi mene mladići žele? Alo, bre, prestani se tako izražavaš! Pa za tamo i jeste, eto. Tamo nađi neku kravu i kobilu, pa to jebi. To je za tebe, to je za tebe. Pa sve gledam u kameru da ovdje... Ono, konju, od kad tebe zovu konj? Ija! Ko, pa što te zovu konj, ko? Šta ja znam? Joj, majko sveta. Gospodi pomiluj, gospodi. Gospodi pomiluj. Mene vam je. Aliluja. I poližem pičku dušicinu. Aliluja, aliluja. Alo, bre! Nemoj tako da se izražavaš. Ima dečka. Šalim se. Znaš šta je meni rekao, malo, bre?